Treći dan Dečije nedelje u Dimitrovgradskoj osnovnoj školi obeležio je humanitarni bazar Veliko srce za naše male maturante, koji je organizovan na platovu ispred Centra za kulturu. Rada Marković-Notev, jedna od učiteljica koja sa svojim učenicima učestvuje na ovoj manifestaciji, ističe da se deca uz pomoć i podršku roditelja uvek rado odazivaju sličnim akcijama. Organizovali smo humanitarnu akciju, deca su pravila razne predmete od reciklaže i druge upotrebne predmete. Organizovali smo ovu prodajnu izložbu kako bi pomogli osmacima da malo lakše prebrode troškove oko maturske večeri. Mislim da nema od prvog do četvrtog nijednog učenika koji baš ništa nije napravio. Svi su nešto, neki su doneli od kuće, neki su, uglavnom, svi smo pravili na časovima i u školi. Tako da svi su učestvovali. Direktorka osnovne škole Hristo Botev Milena Stavrov zahvalila se deci, roditeljima i svim sugrađanima koji su na bilo koji način podržali ovu aktivnost. Očekuju nas igre bez granica koje će biti organizovane u školskom dvorištu u 14 časova, a nakon toga imamo atletski triatlon koji je u dvorištu gimnazije. Za četvrtak su, pored izložbe likovnih i literarnih radova u holu škole, planirane još dve aktivnosti, ističe Stavrova. Gostovanje pisca, odnosno druženje sa piscem, tako da će naši učenici imati prilike da se druže. U 12 časova u Velikoj sali Centra za kulturu je organizovan događaj. Takođe, da kažem, jedna tradicionalna aktivnost jeste maskenbal, učenik od prvog do četvrtog razreda, koji je sutra u 16 časova. Tako da pozivam građane još jednom da eto i tom svojim prisustvom još više uveličuju taj događaj koji je svakako praznik za našu opštinu. Direktorka je posebno zadovoljna radom Đačkog parlamenta i predlozima upućenim lokalnoj samoupravi na svečanoj sednici u ponedeljak i očekuje da će zahtevi biti sagledani i problemi u školi rešeni.